Dermoskop je aparat koji služi za otkrivanje i dijagnostikovanje pigmentnih i nepigmentnih promjena na koži, pre svega karcinoma. Njegova glavna uloga će biti i već je u prepoznavanju i ranom otkrivanju melanoma. Znači, znamo da se melanom zadnjih godina, da je broj melanoma, obolelih od melanoma u zadnjih godina u porastu. Tako da svako rano otkrivanje melanoma ili prepoznavanje ovih mladeža koji su izmenjeni, takozvanih ovih displastičnih mladeža, spreči će pojavu melanoma i samim tim skidanjem tih mladeža osoba neće dobiti melanom. Tako da svaki pacijent koji bude došao u odsek za kožne bolesti, pri svakom pregledu dermatološkom, znači mi ćemo pregledati kožu i kad uočimo neke sumnjive mladeže, mladež će biti pregledan. Ako je potrebno, pratit će se, ako je potrebno, ako se primeti neka promjena na njemu, insistirat ćemo na tome da se skine.